Pozdrav svima ljudi, sada snimam novi video. Nemoj! Nemoj! 1-0. Ne, nismo spremni. Mislim da ti obustam gol. Ti imaš custom, ja nemam custom, tako da je tvoj bolji. A ne, da, ne. Sad ne mogu da rekao opasno skretanje, batice, alo. To. Ej, ajde, vozi, vozi! Ajde, nemoj da se klizaš. Ma klizaš. Vozi Miško plavu limuzinu. Nemoj da se... Je moguće se je progušio gol. Nema! Ne pogubi checkpoint! Ne pogubi checkpoint! Ja da mogu da ti pružim, da te ođem da pogledam. Ne! Što? Ja ma te volim. Jesi prešao? Pa nema wallrida. Nema još. A bit će. Da, ja ne znam kada idem. E pa gdje si mi ispostavljao bombe? Kod ti stavljaš? Ne. Jo, ne! Stivore, ovo neće nikad niko preći. Niko prešao. Ne tuda, Stivore, debilu. Ima ovdje wallride, Aha, nisam znao. Naš koliki je wallride? Velik, ja? Šans. Evo. Alo bre. Ne! Jel može u first post? Može, ali... Ne. Kako ti tako pređeš? A ja sam first person. Ja sam first person, pa ne mogu da dođem pa ne mogu da se popnem ovdje uopšte. Prešao si. Nisam. Zadnje dvije trke u prošlom videu, obe si cheatovao. Nisam cheatovao. Omašio si checkpoint, zatrčao se i ispao iz auta. Jesi gledala? Da. Omašio si checkpoint, zaletio se autom i iskočio iz auta i uhvatio checkpoint. Što? To još uvijek stojiš na checkpointu. Ne stoji. Nego sam otišao da zatvorim vrata od sobe. Kako si ti ovdje žaliti? Ne! Za malo! Mogao sam sada čitala, nisam tela. Glupovi sam išla. A daj pomeri se je! Znaš koga ti je malo falilo da pređeš? Daj, sad ti kad treba da pređeš, ja ću se skucati u tebe, a kad ja treba da pređem, ti ćeš u mene. Pa naravno, tako to ide. Show on them. Ajde, može. Ovo su gore forice. Nemoj me zezati da si pao! Polako, sam polako. Gle ovo. Plakati, cijelo. O, si pao, padne li ti? Može. Ali ono kad sam čitao, nisam puno čitao, brate. Ma nisi puno, ne, u obe trke. A znam šta sam mogla da uradim. Znači ja se zakucam u tebe i ne prođem, ti se zakucaš u mene i prođeš. Strašno. Pa šta je ovo? Ponekad mislim da je Zentorno upgradeovan mnogo lošiji od običnog. Što? Ti voziš, skreneš najlaganije. Ja skrenem, prokliza ja kao da je led. Pa, možda se stavi nešto od driska, baš. Ne, to ne stavim nikad ja.
To može se stavi, ono kao da ti bolje drišta, ali ja to ne stavim. Nisam uhvatio! Jesi imaš checkpoint? Nisam! To mi reci nisam! Nisam ubacio! Lapi 2 od 2. Stavio sam 2 lapa! Vaso! Okej. Jesi prošao? Ne. Još! Ne. Ja kad sam igrao first person, nije mi toliko bilo teško. Moram da samo pređeš, onda se namučim više. Znači, zašto mi ovoliko proklizava, ne mogu ravno da vozim? Pa levo, ode u kontejner, ovaj desno. Meni stalno zentorno proklizava, ne znam zato. Brate, kao po ledu da vozim, polako, bukvalno. gdje ćeš? Gle ovo. Vozim napred, ode on u 3 pičke napred. Znam, brate. Mogu je lupo. Znači, ono... Sada. A vidljivo se zentorna u prstenu, znači više bi zatvorenih očiju vidio. Eto, Ali, brate, gle ovo, ne mogu da se popne. znam, ne mala vidljivo sam, kako onda ja pređem? Ali na wall ride-u samo kad slučajno stisnem space. Prešao sam. Dobro je. E sad na Jedno. dole kako ćeš preći? Sad na dole. Goldie. Prešao si još jednom. Nisam! Pao sam ispod platforme! Ne, moram uprustiti. Ne mogu, ovo prati. Ne, bilo sam ja prešao ih jedno. Znači, bole me ruke više, brate. Moram levo, desno, levo, desno, levo, desno, levo, desno. Kad idem naprijed, bata skreće. Gle ovo, držim desno, on se vraća u levo. Šta radiš? Sad ti mislim da si izlačio. Ovu trku si dosta bolje odigrao, ne izlačim se. Pa de... Ne ti silaziš! Mislim što? Pojem se da kad sam došao. Šta? Jesi pokupio checkpoint? Ne, Nisi pokupio checkpoint? ne. A si ja sreći. Daj, pa zašto? Znaš kako sam prešao klin? Znam. Ponovno mi se čuje muzika kao da radim onaj... Nebitno, zašto ostavite 1 milimetar kontejnera da se 3 puta za redom zakucam, pređem, jednom se ne zakucam. Pa šta uradi je? Ali kao da su ga malo samo nakrivili da ne bi prešli. Beži, beži, nemoj da ideš na, nemoj da ideš na... Nemoj da ideš, pa jel ti pričam? Pa zašto si to uradio? Zato što sam ti kažem, nemoj, prelazim i ti kreć. Pa žrate mili! Znaš šta su radili s kontejnerom? Malo su ga izvadili napred da se mi slugamo. Nemoj, ne! Okej, stani, ne! Pa moraš tu da ideš. Stani! Aha. Dobro je. Pa gdje ćeš u kontejner, djevo te on. Opet sam omaš. Daj, brate, tačno ću gati. 13 minuta igramo jednu utrčić stripu. Dobro, vas, ajme, vas. Nemoj kredat. Možeš. Obe trke smo prošle završili za 13 minuta. Nemoj kretati. Nemoj kretati, sad nemoj kretati, nemoj.
Nemoj. Ajde sad. To. Ajmo, polako. Pa što krećeš? Tačno sam uhvatio da dođem! Jesam ti rekao nemoj! Dobro. A da? Jel ovo treba pomežemo jedni drugima ili da odmažemo? 15 minuta je. Nemoj da padaš! Padne li ti u dupe? Nemoj, pa ti su namestili takav! Ja se znojim. Ja sam crvena, rad. Ovaj ko je pravio ovu trku ima mentalno oboljenje. Ne. A nemoj da padaš! Kako sad? Meni je lakše kad se silazi. Bukvalno lakše. Ali zašto mi se zakuca uporno ovo? Nice, sad samo se spustim i završio sam. Mogu da krenem? Ne. Nemoj da pada, sklizne mi ti u dupe. Sad nemoj kretati, pomeri se sad kraja. Možeš da kreneš. Znam. Konačno! Šef. Jebe, ti staj i skačeš iz auta i skočili. Ne, bukvalno sam prešao iz prve u checkpoint i nisam ni pokupio, a kroz checkpoint sam prošao. Ko prošli put onaj Stribore, bukvalno imam snimak, pokazat ću ti, ono naš kao ono što snimam, kao zadnjih minut. Znam. Bukvalno imam snimak da sam prešao kroz check fucking point. Ali bukvalno sam skroz prešao, uopšte nisam omašio. Prešao sam, tako? Da. Pazi, uskoro se da nakon. Da. Ne računa se ova trka, baš me briga. Što? Baš me briga. Na kraju sam bio i ti tako pa 14-9. Gdje na to? Pa ne računamo više. 14-9. Vratili smo se u trke. Da, vratili smo se. Ali samo ne, koji auto treba? Da malo šutiš. A daj, ugasi bre. Goldi! Budi moj kasnijatimo. To je za sreću. Dobro za sreću, to je za nesreću. Jebote Goldi, jebote Goldi. Tvoja milja nije ti uvek. Aha, jes, Kućina, jel? Kućina u. Jedan sreke da ne potroši oliki. Ne, nisam uvatio. Budi moj ozvone labade, Horice. Opa, ode v striku. Ej, jebeli ti pala sad. Ne, pa ti te riftaš, jebote. Pucaj, kurac. Da li se zaglavim u drvetu? U drvetu! Jel u drvetu? O da. Zum. Jedan mi se tip.
Mišu. Nemoj tamo da ideš. To baštici. Ide striki tip tip top. Ne! Ti NPC. Ti NPC. NPC and the Pa ne! Ne, pa dećem samo, ali meni te 20 još više grifa. A, probušio sam i gumu, probušio ja. Nema proximity. Kako nema proximity? Ja imam svaki proximity. Ja sam kupio proximity, nije mi kupio. Jesi ti prešao? Čekaj, idemo, oba. Ti mi kupi. Prešao si? Ne, Prvo? ali nije najteža stvar na svijetu. Ne, bukvalno sam prešao i mislio sam da neću prestati i ja sam izašao iz auta i izgubio. Ne! Ju, vrate, već sam gledao kako prelaziš iz prve. Ide malo desno i protiv se. Upravo spuste mora. Tu je Goldi! Ne! Pa, sad treba da stave one. Da, kad treba, oni ne stave. Kad ne treba, oni stave i još ga nakriju. Prešao sam. Je moguće! Iznad mene checkpointa prešao sam. Ja mogu da ga pokupim? Ne. A prešao sam, brate. Omašio, ja sam 3 puta omašio i nismo računali. O, brate. Ja sam se toliko iznervirao. Nema se. Više ti imaš. Znaš pička. Pa, pokupim. Ovdje omašio. Šta? Ovdje omašio. Nisam. Uspio sam. Samo znaš stavio sam 2 lapa. Zato što uvek igram. Da. Šta? Da. Pa gdje ćeš, dolećeš? Gledaj ovo, prijeđi mi, zakucam se. Otkad si me ostavila, volim te još jače. Drkam poča. Jesi prešao? Ne. $14,9, sam da kažem, brojimo. 14,9. Da brojimo. Brojimo. Neću da brojimo. 14,9, ja, sad ćeš ti pobediti, ja ću dobiti DNF, neću jedan krug preći, bit ću 14,10. Opa! Bam! Desce. Jesi prošao! Ne. Ali idem malo desno, da se ispravi. Desno i rasturim se. Svaka čast. Stvarno ne može tu. Ne, duša ne čitujem i nemam sreće. Nisam čitao. Nemam sreće. Ne!
došla 10 puta, posle spirale se zakucam u ovaj mali ćoškić što viri tamo. Sad je više volio da ti pređeš nego ja da pređem, samo da se ne mučem još. Kakve trke, brate, kad igramo normalno, izabereš neke trke normalne, kad snijamo šta je ovo, brate? Ja sad namjerno padam. Pa ne mogu skačeš tamo. Šta? Nismo da skačeš trambolinu. Pa nisam mogu, bio sam bolest. Ući ću ti spršten kreći. Ode! Ostani se da sve ostaje. Jel ti mene bušiš gume? Kada? Uvek. Ne. A što mi se onda probuše? Radi, ja sam zaboravio da ugasim. Sad sam bukvalno skoro završio spiralu bez sprostanja. Jel sprešao više? Ne nisam. Nisam da hvatim tako. Dobro, ali spanaš. Znam. Molim te, Strivore, samo pređi, molim te. Dobro. A što ti ne prelaziš? A što ne mogu? A što mi puca? Posle ovoga se zezamo, Gezan, neću strpiti. Ne vidim se zapravo. Ako dobiješ još jedan do na koje? Ne, šta da budem drugo. Ako ti dobiješ da na fuj, igramo treću. A sad kako ćeš ovdje da biti do na koje? Pa da. Opa! Brtina! Evo ga. Jel sprešao više? Da. Dobro je. Opa! Koliko ti još ima do kraja? Malo. Još je samo jedan vol radit. Nema više vol rajda, samo ajde. Kako znaš da nema? Tako se znam. Jel ti prelazi, pokušavaš? Koliko ti je još? Ajde samo sve za. A pokušavaj da pređeš. Neću da pokušam. I šta će desiti ako pokušam? Pa možda i pređeš. Aha. 2 puta za 30 sekundi neću sigurno. Ako nisam nijedno, imam bulletproof. Ajde samo prelazi, ja tebe spectatam. O, da vidimo. Bam. Autobam. I to je bilo to, ljudi, od ove epizode. Ovdje ćemo da stanemo, pošto vidite da bi odvala na F. Mogu samo nešto da kažem za kraj. Može. Može? Da. Ostavi. Ne. Pozdrav!